poslednji beogradski romantik. Njegovu neobičnu izjavu ljubavi čula je Nevena i još stotine hiljada slušalaca jedne radio emisije. Jedni kažu da je bio hrabar, drugi da je ispao smešan. Ipak, Kostina recitacija postala je hit na internetu. A nas je naterala da razmislimo da li je danas sramota nekog ludo voleti. Ovo je Kosta, beogradski fantom, ili poslednji muški romantičan. Možda malo više romantičan, ali... To su nas mnogi pogrešno razumeli kada Kosta u pitanju. Nismo se ni smijali zašto mi smijali Kostu. Ono što bi... Pa, a cijela pesma za nekoliko sati. Petrezirem, petrezirem! Slučajno sam ostala internet na tu recitaciju, bila mi je baš zanimljiva. I baš mi je hrabro bilo i sve. Moju melodiju. Replika Ivana. Kada bih pogledao sad ponovo sve izjave koje sam dobio tog dana, mislim da je njega bila najiskrenija i najbolja u najmanju ruku, jer je on najbolje opisao virus, a to što koriste svoj jezik. Bez obzira kako to zvučalo, svi smo ga razumeli.